boti. Ovo je zaradio Pariz. Alo ljudi, pismo, ljudi. Da li neko čuje ovo? Da mu da ne zemlju svoju. Evo je Maja. Hvala. Za stol, molim lijepo. Divni zadrugari. Opet sam dobila neke pare. Znam. Dragi zadrugari, vreme je da počne radio emisija koju uređuje i vodi Ivan. Ivanu šaljemo dnevnicu za prošlu nedeljnu emisiju, a današnja će se, osim na televiziji Pink, emitovati na Pink radiju. To je i više nego dovoljan razlog da on danas da sve od sebe, da zabavi i vas i sve nas. Jedva čekamo da čujemo šta je Ivan pripremio za današnje izdanje. Nadamo se da će svi zadrugari učestovati, komentarisati i slušati radio emisiju koja upravo sada treba da počne. Pozdrav, veliki šef! Izvoli! Mnogo. Puna kuverta. Pa ja bi po proceni neki 2000 ima tamo. Po težini. Jelena, daj taj tvoj drugi. Ane, taj ti doći. A?